Pričamo o muzici, koncertni projekat Neki novi tango u izvođenju Liber Quattro tango ansambla biće izveden u Novosadskoj sinagogi u sredu u 20 časova. Koje tango kompozicije će posetioci moći da čuju, a i koje plesače će biti u prilici da vide, to ćemo čuti uživo putem Vibera od Ksenije Ristić iz tango ansambla Liber Quattro, koje nam se javlja uživo iz Beograda, evo je ispred Hrama Svetog Save. Dobar dan, kako ste? Dobar dan, evo odlično. Kako ne... Zaista je ovde u ambijentu, hvala Bogu, pa je tiho, tako da možemo na miru da najavimo. Divno, ovaj naš... kako nam je vreme u Beogradu? Da čujemo kako je vreme u glavnom gradu. U Beogradu je oblačno, međutim vidim da se onako promiču neki plavi oblačići, to je onako plavo nebo, tako da mislim da obećavajući dan da će biti lepo vreme. E, divno. Taman da najavim ovo lepo vreme, da najavi jedan lep koncert koji se u sredu dešava u Novom Sadu. Pa da čujemo još jednom koliko sati i koje tango kompozicije će tu posetioci moći tamo da čuju. Pozivam vaše gledalce i naravno vaše sugrađane da dođu u 28. u 20 časova u sinagogu. Tango ansambl Liber Quattro će izvesti svoj program Neki novi tango, koji je baziran na savremenim tango kompozicijama, kompozitora kao što su Julian Peralta i Elvio Laža, zatim naravno tu će biti kompozicija Astora Piazzolle, ali ono što je naročito zanimljivo, kuriozitet, to su ljubići, što ih mi tako nazivamo, to su poznate kompozicije koje publika imala prilike da zavoli u filmovima Visoke potpetice Pedra Almodovara, zatim tango Carlos Saure, Istorija Druna Mor, Roberta Gavaldona, tako da u svakom slučaju bit će za svakog po nešto, što se kaže. Znači i savremenog tanga, i tradicionalnog tanga, i nekih ljubića, i Piazzolle, tako da pozivam vaše sugrađane da nas pridruže. Da, Novosađani se sigurno raduju tom nastupu i oni znaju šta da očekuju. Tango ansambl Liber Quattro je već nastupao ove godine pred njima. Kakva iskustva nosite iz našeg grada? Kakvi smo kao publika? Da, iskustvo je savršeno. Divni koncert u majtu mesecu u okviru manifestacije Novi Sad Evropska prestojica kulture u kulturnoj stanici Ječnik. I pošto je taj prostor bio premali, mnogo vaših sugrađana nije uopšte uspelo da uđe. Mi smo rešili da se vratimo u Novi Sad i da gradu ponudimo jedan lepi novogodišnji koncert. Tako da, eto, ovaj muzička omladina Novog Sada nam je izašla u susret. I naravno, ovaj koncert je pod pokroviteljstvom Ministarstva kulture Republike Srbije. Tako da, ulaz slobodan, što moram da naglasim, što je jako važno. Tako da se radujemo tom koncertu. Znači, pored članova ansambla Liber Quattro, Nataša Radovanović, Martina Timić-Radovanović, Branko Đinović, Boban Stošić, bit će tu i naši najlepši Ksenija Ristić, bit će tu i naši divni plesači Mirjana Savić i Miloš Miloradović. E, a koliko vam znači, Ksenija, to što vas je podržala i Fondacija Novi Sad, Evropska prestonica kulture? To nam je jako važno i to je zaista, nama je bila čast što možemo da budemo deo te jako važne kulturne manifestacije ove godine za Srbiju. Tako da se zahvaljujemo između ostalog i organizatorima Novog Sada Evropska prestonica kulture. Da. Gde je tango? Dakle, tu je ples. Ko će biti igrači na sceni? Plesači na sceni bit će Savić i Miloš Miloradović. E, lepo, znači potpuni... Mi već dugi niz godina sarađujemo, tako da nastavljamo tu saradnju i u Novom Sadu. I evo, da čujemo, Ksenija, za kraj, evo, radite na tome i cilj vašeg ansambla jeste da popularizujete tango muziku kod nas, pa jeste li zadovoljni kako je tango muzika primljena u Srbiji? Tango kultura je u velikoj ekspanziji u Srbiji. Zaista postoji veliki broj plesača, veliki broj tango škola. Evo, među ostalog, i u Novom Sadu od prije godinu dana postoji Novosadski tango kvintet. Naravno, i tu je tango plesna scena u Novom Sadu koja je izuzetno bogata. Tako da moram da kažem da je svetla budućnost tanga u Srbiji. Pa pretpostavljam, s obzirom da je to toliko bogata kultura i muzika koja toliko puno daje izvođačima i plesačima, da je upravo zbog toga, zbog te izražajnosti, toliko popularna među ljudima. Ljudi se vjerojatno tango mleče od realnosti. Da, i eto, sumiramo utiske na kraju godine, ali da najavimo narednu godinu, onako ukratko, hoće li biti, mnogo ste nastupali u ovoj godini po celoj našoj zemlji, hoće li takvih nastupa biti i u novoj 2023. Biće, evo ono što mogu da najavim
biće u aprilu na Kolajcu, koncem 23. aprila, a ove već polako nekako kompletiramo i ostale datume, tako da se nadamo da će biti bogata godina za nastupanje. Sigurno da hoće. Vama, Ksenija, hvala puno što ste izdvojili vreme za jutarnji program i evo, gledamo vas i slušamo u sredu u 20 časova Novosadska sinagoga Neki novi tango. Hvala puno. Tako je, hvala.